Ja ovdje klizu dobro kako mu smijika. Oni su zagali što je gotovo. Je li gotovo? Ne, ovo je gotovo. Dođi do po strane i onda... Onda kada ponesi. Ovo je kasko, ovdje nije to dobitno. Bude da malo ošnjega, ono nije da sve si ide. Evo ga, počuje. Nije su, da.